Lucrezia Spava. Lucrezia Spava? Oh, pa, mi ce ne durem în bilo, dar nu se am spra. A? De un poem. Nemoj me zovu uopšte, znači... Sad? A? A šta sad? Nekaj, ne znam sad. Ajde, evo da idem. Ko ide na kapio, ide neko? Ne treba, ne treba samo. O, da. Šta ti je, klopak? Šta ti je, klopak? Ovo si uzela otvorena vodu. U slučaju, ne izgleda kao da je otvorena voda, ali nije. A, jeste otvorena.